E sad, šta ti najviše voliš da sviraš? Najviše volim da sviram klasičnu muziku od Mozarta, Baha, Beethovena. Koliko ti treba vremena da sve to uvežbaš i da se pojaviš na jednom takmičenju? Pa zavisi i koja je težina program. A šta je za tebe najteže? Pa, nema za mene ništa teško. Sve može da se uradi. Jel voliš? Dosta. I ono što moramo da napomenemo jeste da ti si 6. razred, 5. razred muzičke škole i dosta ti vremena odlačite od redovnog školovanja. Pa kako uspeš da sve to postigneš? Pa moji nastavnici u osnovnoj školi imaju dosta razumevanja za moje izostanke i putovanja i odličan sam učenik. Dobro, tako malo godina, čini se si obišao ceo svijet. Pa skoro. Da ti je ovaj vid, pa nije hobi, ovo će biti tvoje zanimanje, pretpostavljam, omogućilo tako nešto. Koliko ti je značajno to što upoznaješ tamo različitu dečicu i da li se i dalje posle dopisuješ sa njima, da li ostvaruješ te kontakte s obzirom da si bio i u Italiji, i u Briselu i svud? Pa ostvarujem male neke kontakte. Ali to je, Zapisujem se, da. Jako je lepo to druženje, pretpostavljam. Znam, jeste. E, dobro. Ajmo sad još da kažemo, postoji sve informacije koje neko želi uopšte da sazna o tebi, da vidi kako je to sve teklo i tvoje školovanje, ali i svi tvoji nastupi, ti dosta nastupaš. Šta je sledeće? Ali onda ćemo i reći i sajt koji mogu takođe da posete, ili možeš odmah da kažeš sajt. Pa moj sajt je www.nikola_vučičević.com. I tu pored mene možete naći informacije o našim manastirima, mestima u kojim se boravio i ostalo. Sjajno, sve je to prikazano. Biografije, kompozitora. Dosta dobro. E sad, reci mi šta je dalje? Šta dalje možemo da očekujemo? Ide 2009. godine, novi planovi? Pa, trenutno sam dobio dosta poziva iz zemalja kao što su Kipar, Portugalija, Španija, Italija i još ne znam, još se nisam u stvari odlučio na koje ću da idem takmičenje. E pa lepo, ja da čekamo da vam doneseš još neku nagradu i očekujemo te već tamo negde početkom 2009. u prvom tom nekom šestomesečnom periodu da nam doneseš neke značajne nagrade kao što si to činio i ove godine. Hvala još jednom. I da pozdravimo sve tvoje u školi. Je li tako? Da. Važi.